U subotu od 19:30 dolazi ekipa Konstantina iz Niša. Oni imaju dve pobede za sada, te dve pobede su zabeležili u poslednjih nekoliko kola, tako da su sigurno u nekoj uzlaznoj formi. Nama je bio primarni cilj ove nedelje da se oporavimo od one utakmice koja je bila dosta fizički zahtevna i emocionalno i kako se završila sve zdavo povodkom u zadnjoj sekundi, to je sve trebalo istrpeti i da se spremimo za ekipu Konstantina. Ekipa Konstantina nam dolazi kao gde smo mi veliki favoriti, međutim oni će biti pojačani za našu utakmicu jednim iskusnim centrom Aleksandrom Mladenovićem najverovatnije i traže playmakera kojeg će dovesti, da li će ga dovesti do naše utakmice ili ne, to je pitanje za njih da kažem. Mi smo spremni, malo nas ometaju neki problemi sa bolesni su nam neki igrači kao što su Nikola Đonić i Petar Balović, tako da ćemo vidjeti da li će oni biti u sastavu. Najbitnije je da mi zaustavimo njihovu brzu igru, oni su jedna mlada ekipa koja igra na veliki broj poseda, tako da moramo da odgovorimo prvo trčanjem, dobrim trčanjem nazad, pa da odigramo 5-5 što više sa njima, da smanjimo taj broj poseda. Silno smo motivisani posle one pobede, to je sigurno, i sigurno gledamo da zabeležimo ovu pobedu i da sa tim odužimo cele ove sezone, pošto nam je to poslednja utakmica u ovoj polusezoni, na domaćem terenu. Pozvao bih svu publiku da dođu u što većem broju, da nas pozdrave i da im vratim jednom sigurno borbenom i finom igru. Naravno, ovo je prilika da se na jedan odličan način završi sezona, s obzirom da nas čeka još jedna utakmica, gde će biti jako teško u Zrenjaninu. Tako, znači mi imamo još dve utakmice, ta sa Konstantinom koju smo najavili, sledeća utakmica sa Zrenjaninom. Mi trenutno uopšte ne razmišljamo o toj utakmici, zato što uvek razmišljamo o prvoj sledećoj utakmici. Ekipa Zrenjanina je dobra, za razliku od prošle sezone gdje su napravili jedan dobar sastav, nalazi se u sredini tabele, sigurno neće biti lako da kažem, i to bi trebalo da bude kruna te polusezone koje pobedimo tamo, to bi bila prava kruna da kažem i da se spremamo za drugi deo i za gornji deo tabele gdje nam je mjesto.